Danas smo potpisali 48 ugovora sa našim udruženjima građana sa teritorije opštine Temerin koje ovde rade. Za tu namjenu smo izdvojili 5 miliona i 200 hiljada dinara. Takođe smo preko tih udruženja i podržali 32 manifestacije. Za tu namjenu smo izdvojili 2 miliona i 500 hiljada dinara. Moram da napomenem da nas u narednom periodu očekuje i potpisivanje ugovora sa onim udruženjima građana koje se bave kulturom, takođe i za manifestacije koje su iz oblasti kulture. Ovu priliku bih iskoristio i da naglasim da smo mi jedna od retkih lokalnih samouprava koje raspisujemo konkurs, a to ćemo uraditi u narednom periodu za finansiranje izdavačke delatnosti, da podržimo ljude sa teritorije opštine Temerin koji preko udruženja građana mogli da apliciraju kako bi mu lokalna samouprava izdala knjigu. Kao predsednik Skupštine najviše volim da prisustvujem ovakvim događajima, kad stvarno možemo da pomažemo. Znači, civilna organizacija, kao što sam i napomenuo u svom govoru, zajedničkim radom politike i civilnog društva uvek možemo da napravimo da ovaj Temerin bude još bolji za život i nadam se da ćemo i raditi na to. Mi smo tako odlučili da naglasak stavimo na poboljšanju znači života u Temerinu i zato su nam neophodni civili. Za tim njihovim manifestacijama se glas Temerina, dobar glas, ne glas, nego dobar glas Temerina se daleko čuje. I ja im se zahvaljujem na tome što su nam partneri u tome.